I veliki pozdrav svima legende moje drage. Evo nastavljamo serijal Sviranje kurcu. I za ovaj serijal poseban klip sa Batmana na selo. Tako da obavezno stanite do kraja videa da čujete ove zanimljive gluposti. Ali prvo bacite jedan like i subscribe na moj kanal, drugari. Vas to ne košta ništa, a meni znači mnogo. I možda pređemo na pesmicu, drugari moji. Pa kaže ovako. Na selu je uvek od goveda rika i dobra ljuta paprika, al to je moj ponos i dika. Na selu si imam pravo domaćinstvo svoje, obilato živim i političari mi ništa ne kroje. Uveo sam optički net čak i na selo, da mog da uploadujem snimče podebelo. Ima hrana od sortu, a i uvek guđa prirodni materijali za tortu. Mogu bi i Batmana da ugostim lagano i to svakog trena, a i da vruću gibaničku od domaću koru napravi moja lepa žena. Pa da me posle ogovaraju po selu i kažu, gle ga onaj triper, Batman bio kod njega, a komšije se skupile i špioniraju, šta ja se s Batmana radim od vrh obližnjega brega. Pa reku, gde ste bre komšije bre, znate žiljni lisci? Vi samo da saznate i stračarite, zajebali ste vi utepani pisci. Al šta ćeš, tako je to uvek sa komšije, više se zanimaju šta drugi rade, nek da prate svoje prije. Al Batman, moj friend, pogleda ih onako strogo i reče im, ma jebao ve u usta onaj političar Srđan mnogo. Komšije se razbežaše od muku za jedan tren, a ja s Batman reših da popijem rećivu, pa mi milo i mislim se sve se im opijem, ko pravi klen. Pa to je bre prava čast da Batman došao i gostuje kod mene, veličina od čoveka, a jači od stene. Žena donese i naseče i slano sirenje za uzrakiju i je naravno za Batmana full ugođaj, pa neću ga valjda nudim sa zbrlju iz birtiju. I posle par godina po selu se priča kakav sam ja bio pravi domaćin čiča. Kažu, taj je bio faca i čak i Batmana gustio i sa s njega se od alkoholu uštio i čak i Batmana napio. Ultra. I naravno stavljam u duhu ovog klipa, drugari, sa mnogo glupim vicevima. Pa kaže ovako. Kako se zove pita od autobusa? Busovač. Koliko je glupo uči. Kaže sad ovako jedan zanimljiv. Ide čovek kući iz posla i na putu se seti da mu ćerkica ima rođendan. I vrati se nazad i ode u radnju igrača. Kada joj kupi poklon. Uđe on unutra i pita prodavačicu. Koliko mi je ova barbika iz izloga? Prodavačica mu odgovara, na koju barbiku mislite, imamo ih puno. I sad nabraja, ima Barbie ide na kupanje, ima Barbie ide na gala večeru, Barbie na jahanju, Barbie ide na fitness, Barbie ide na vožnju autom. I sad sve su tu neke slične scene i odjednom razvedena Barbie, najskuplja barbika. Sad se muškarac onako upita, pa zbog čega je razvedena barbika toliko skuplja? A prodavačica odgovara, jer uz nju ide i Kenov auto, Kenova kuća, Kenov pas, Kenova mačka, Kenov nameštaj i Kenova jahta. Kaže čovjek doktoru, doktore, treba mi potvrda da ne mogu da radim. Pa šta vam fali, upita doktor. Pa ta potvrda. Kaže, sedi muju za stolom i pita. Fato, što je to? 6 nogu, 2 vise, 2 glave isto misle. Da nije zagonetka, upita Fata. Jest, Fato, zagonetka, pa reci odgovor. I Fata kaže odgovor. Joj, glupe žene, odgovor na pitanje. Koje pitanje? Pa 6 nogu, 2 vise, 2 glave isto misle. A to? Pa to je mujo na magarcu. Kada je pitali dečaka kako se zove i on kaže, isto kao moj tata. Pa kako ti se zove tata, upitaše ga. Pa isto kao i ja. O bože, pa kako se zovete vas dvojice, upitaše ga već i otitovano. Pa isto. I ja mnogo glupo isto kaže, iz psihijatrije, ali ovaj put onako za doktore. Kaže, sretnu se 2 psihijatra.
Dobar dan, dobro ste. Kako sam ja? I vi ste dobro, odgovori drugi psihijatar. I to bi bilo sve, drugari moji, za ovaj klip iz serijala Sviranje kurcu i za ovog vrh Batmana. Ako vam se dopalo, naravno, bacite like i subscribe na moj kanal, tako ćete me podržati, a vas ne košta ništa. Želim vam svako dobro i sve najbolje i slušamo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Ćao, legende moje!